Za Nobelovca Andrića bio je to đavolski posao. Mnogi ostvareni i dobri pisci nazvaće želju za pisanjem potrebom, gotovo prisilnom radnjom, a njihov recept za uspeh biće jednostavna rečenica. Pišite svaki dan, bez izuzetka. Svaki izostanak je neopravdan i ne vodi cilju. Za neke, on je vizija slave, novca i moći. Nekima je sredstvo uticaja na svet u kojem žive, potreba da kroz čin pisanja izvedu čin preoblikovanja sveta, i ta želja zasnovana na idealističkoj percepciji pisca i pisanja traje naporedo sa poricanjem bilo kakvog uticaja koji književnost danas može da ima. Kako god bilo, apsurd da mnogobrojni pišu, a malobrojni čitaju, da ne kažemo svi pišu, a niko ne čita, realnost je našeg doba. I u njoj čitav kompleksan proces koji vodi od želje za pisanjem preko realizacije do malobrojnih čitalaca. Pisac, izdavač, čitalac. Tačke trougla u kojem se ukrštaju, ostvaruju, gube, pa ponovo pronalaze razlozi za pisanje i razlozi za čitanje. Ko piše, a ko čita? Ko objavljuje, a ko kontroliše proces objavljivanja? Koji tački trougla je najlakše, a kome najteže? I nije li u stvari od pisanja đavolski teži posao izdavača? Ili je možda najteže upravo malobrojnim čitaocima da se snađu i pronađu kvalitetnu tačku oslonca? Pod uslovom da književnost zaista može da preoblikuje svest i svet. Dobroveče. Želite li vi da objavite knjigu? Prisutni na ovom času anatomije su i pisci, i čitaoci, i izdavači. Kome je lakše? Piscu, izdavaču ili čitaocu? Dakle, ko piše, ko izdaje, ako čita knjige. Ili, recimo to ovako, na koji način se taj prilično zamršeni i kompleksan mehanizam odnosa između čitaoca, izdavača i pisaca, na koji način, dakle, taj odnos reprezentuje jednu kulturnu zajednicu u kojoj, dakle, čitav taj odnos nastaje i na koji način. Dakle, moji gosti večera su pisci, čitaoci, izdavači, kao što rekoh, i prvo ću predstaviti mladog pisca, Vladimira Tabaševića. Zdravo. A kada kažemo Vladimir Tabašević, odmah pomislimo na njegov roman koji se zove Tiho teče Mississippi. Taj roman je bio u najužem izboru za prestižnu. Uženo tako izboru. Aha, dobro. Ja bih ga svrstali u najuži izbor. Mislim da sam to rekla koleginici ili tako nešto. Dobro. Dakle, za prestižnu Ninovu nagradu. I ono što sam ja prvo primetila kada sam pročitala tvoj roman, jeste da je to roman sa nevelikim brojem strana, recimo, koliko ima nekih? Nema ni 220 strana, jeste. Ne. Ali morate biti maksimalno skoncentrisani kada ga čitate. Mene, recimo, nadoljivo podsjetilo pomalo na stil Tomasa Berharda. To nije neosnovno. Nije neosnovno, nije, tako. Ne. Dobro, Vladimir Tabašević i student filozofije, ili tako? Može se reći već bivši. Bivši, zbog čega? Pa naprosto, studij filozofije nije bio nešto ono u čemu sam ja video da mogu da se realizujem na način na koji sam imao preku potrebu s obzirom na odnos književnosti i filozofije. Dobro, ja sam postavila kao jedno od pitanja u ovom uvodu motive pisanja. Da li se tebi čini da je jače baviti se pisanjem danas ovde nego recimo baviti se filozofijom? Samo u kom smislu jače, ja bih pokušao jače da u smislu mogućnosti da razumemo svet oko sebe i mogućnosti da taj svet i tu zajednicu i to društvo preoblikujemo. Da, pa mislim, na nekom nivou čini se da i književnost i filozofija imaju nekakav svoj potencijal. I sad samo zavisi od toga koliko je onaj ko se obreo ili u književnosti i u filozofiji kadar da naprosto taj potencijal aktualizuje, da s njim izađe na kraj. I to je sve. Mislim, u specifičnom kontekstu kod nas, s obzirom na kulturu i na kulturnu paradigmu, mi se čini da, mislim, nije moguće tako naprosto povlačiti paralele između filozofije i književnosti i toga koliko one imaju na neki način nekav društveni uticaj. Ali si rekao, si bivši student filozofije, ali završavaš drugu knjigu. Da, mislim, prosto, studij filozofije i ono što bi bila filozofija nisu jedno isto. Ne postoji znak jednakosti između te dve stvari. Studij filozofije danas je ono što je, mislim, prosto što obrazovna paradigma podrazumeva da studij filozofije bude, a baviti se filozofijom, na sreću, s obzirom na informatičku epohu, mi možemo na drugačiji način. I kroz književnost. I to je prosto razlika.
i kroz naravno i kroz književnost, neovisno od studija. Da. Dobre, hvala, Vlado. Dragan Lakićević, pisac, ja ću prvo apostrofirati to zvanje, a onda i urednik u Srpskoj knjižnoj zadruzi. Dobro večer. Dobro večer, Dragane. Srpska knjižna zadruga je, dakle, izdavača kuća, koja opstaje koliko već? Izdavačka ustanova. Dobro. Zato što je osnovana u starom, davnom 19. veku. Ušla je u 125. godinu. Evo ovako, mi znamo sada i svedoci smo situacije da više nemamo nekada veliki Nolit, nemamo veliki Biggs, nemamo veliku Prosvetu. Stanje se tu malo na terenu promenilo i u stvari značajno se promenilo. Kako se Srpska knjižna zadruga nosi s tim da postoji i da ima odgovornost prema tim godinama iza sebe? Pa kad ste pomenuli velike izdavače iz razdoblja socijalizma, Nolit, Prosveta, Big, Zarad, Narodna knjiga, Vuk Karadžić. To su bili giganti izdavački kombinati onog vremena. Oni su osnovani u tom vremenu i sa tom epohom su nestali. Srpska književna zadruga je starija. Ona je organizovana drugačije. Kako je vlasnička struktura? Ona je zadruga članova. Ona pripada svojim članovima i na skupštini ti članovi biraju upravni odbor. Tako je organizovana zadruga od 1892. godine sve do danas. I zakon o Srpskoj književnoj zadruzi koji je donela Narodna skupština Republike Srbije poštuje ta pravila stara 125 godina. Poštuje, dobro. Sa tim je pravilima danas, u današnjim okolnostima i poslovnim i društvenim i zakonskim, dosta teško živeti, ali evo uspeli smo da dođemo do ovog vremena pa ćemo pokušati da opstanemo i u narednom veku. Dobro, vidjet ćemo kasnije malo tokom emisije, nešto i o konceptu, uređivačkom konceptu i profilu, također da, uređivačkom konceptu za knjižne zadruge. Pisac takođe, apostrofiram prvo pisac, Srđan Srdić. Dobro večer. Dobro večer, Srđane. Pisac, ali odnedavno i urednik jedne nove izdavače kuće koja se zove Partizanska knjiga. Tako je. Jeste. E sad ovako, motiv. Zašto se baviti pisanjem? Konkretno ti, zašto se baviš pisanjem, a zašto se baviš izdavaštvom? Ja sam pokušao razne stvari. Pokušao sam se baviti muzikom, pa sam onda shvatio da to ne bi trebalo da radim. Shvatio sam da ne bi trebalo da radim još gomilu drugih stvari. I izgledalo da je ovo jedna kojom bi mogao da se bavim s relativnim uspehom, koja mi je zabavna, koja me neprestano interesuje i s kojom bi mogao da ostanem tokom čitavog svog života. Ne vidim nijednu stvar koja me više zabavlja i u kojoj više uživam. Dobro. Dakle, vrlo razmaženo. Iz jedne razmažene pozicije sam pošao i sve ono što radim... Pa to je stvari jedan, da. To je prvenstveno namenjujem tome. Ali je moćni motiv. To je motiv koji nije zanemarljiv. Delo je zdravo. Kako? Delo je zdravo. Zdravo. Dobro, razgovarat ćemo. Nastavit ćemo tokom emisije i dalje o tome. Mi ćemo sada da čujemo jednu kratku anketu koju smo napravili sa izdavačima, nekim od ovdašnjih izdavača, dakle na temu izdavanja knjiga, teškoće i lakoće izdavanja knjiga, o izazovima kada knjiga treba da se izda, o kriterijumima, o ukusu i o tržištu. Evo, sad ćemo je pogledati i onda ćemo nastaviti razgovor. Najveći izazov danas, kada reč o knjigama, nije činjenica kako objaviti knjige. Knjige za koje ste zainteresovani i u koje verujete, uvek možete da objavite, jer je danas izdavaštvo knjiga u tehnološkom smislu jednostavnije i dostupnije nego što je ikada bilo. Ali ono što zapravo jeste pravi izazov, jeste čas kada je knjiga objavljena. Šta učiniti sa knjigom da knjiga bude vidljiva, javno dostupna i da bude bliska svima onima koji bi potencijalno ili stvarno mogli da budu zainteresovani za nju. To je zapravo najveći izazov, činjenica da je izdavaštvo posao koji se dramatično menja u proteklih 25 godina, nekoliko puta se promenio u korenu, tehnološki, u svim gotovo fazama posla, čak se i autorski i kreativni postupak menjao, jer činjenica da danas pišem na kompjuterima jeste u mnogo čemu odredila sudbinu mnogih knjiga u odnosu na nekadašnje pisanje rukom ili na nekadašnje pisanje pisaćom mašinom. I kad pođemo te osnovne činjenice, onda zapravo se suočavamo sa tim izazovom koji je učinio da
je s jedne strane tehnološka kriza oduzela knjizi mnoge čitaoce. Najveći izazov je da odbraniš svoje autorska prava, s obzirom da zakonom bi trebalo da je regulisano, ali nažalost na terenu ništa nije regulisano. Mi smo imali dva slučaja, oba slučaja su na sudu, ne znam šta će biti, tako da to su neki problemi s kojima se mi suočavamo već sigurno 5 godina unazad i sad koliko čujem i neke druge kolege imaju slične probleme unazad nekoliko godina. Naši problemi najveći su bili u tome što nedostatak finansiranja. S tim smo se borili od samog početka jer smo ušli sa najskromnijim mogućim sredstvima. I taj problem se nastavlja danas, ali prosto negde mi smo žrtvovali svoje 4 godine na mnoge načine da bi sve ono što zaradimo i dalje ulagali s obzirom da nismo imali tu vrstu potpore bilo koga i bilo čega. To je zaista pregršt problema na koje nailazimo. Pre svega, koliko je ozbiljna knjiga danas profitabilna, koliko može jedan izdavač da živi samo od ozbiljne, savremene, visoke književnosti. To je vrlo diskutabilno. A onda problem valorizacije književnog dela je veoma, veoma diskutabilan. Ja vrlo često prisustujem mitologizaciji nekih savremenih autora, savremenih dela, koji po meni objektivno nemaju neku veliku književnu vrednost. I to se uglavnom pokazuje posle 5 do 10 godina kada prolazi njihovo vreme. Ti autori nemaju neku vrednost i onda se pitam zašto su naši kritičari, naši urednici, naši književnici izgubili vreme na neke imena i to malo frustrira. Ono što ja smatram ipak najvećim izazovom, to nije ni ekonomska kriza o kojoj se govori mnogo, možda čak i suviše, to nije ni tehnološka kriza koja, mora se priznati, ima i svojih dobrih strana, nego to je pre svega kriza ukusa. Postoje dva kriterijuma, jedna je da je priča dobra, drugi da autor koji piše ima neki stil. Trudimo se da stvorimo neki sistem vrednosti, u književnom smislu pre svega, i da taj neki sistem bude pre svega najmerodavniji pri izboru književnih dela koje ćemo izdati. Mi smo profilisani kao izdavač pre svega književnosti, srpske i svetske, ali kao izdavač iz oblasti historiografije, političke teorije, filozofije i psihologije, i to su oblasti u kojima se krećemo. Iznad tih oblasti u ovom trenutku nismo zainteresovani za izdanje drugih oblasti, jer ja verujem da u sadašnjem trenutku izdavač mora da ima vrlo jasan profil, a za profil izdavača odgovoran pre svega urednik. To je profesija koja u savremenom izdavaštvu, ne samo kod nas, naglo i neopozivo izumire. Tako da je jako važno da se knjige nalaze u manje više svim knjižarama u kojima mogu da se nalaze, da budu medijski koliko god je to moguće pokrivene. Ovde je teško jako, jer kulturu pokriva 2,5 medija, nažalost. Ali to je isto jedan od preduslova, jer kako ljudi da znaju da smo mi izdali bilo šta ako je to nevidljivo? Tržište je u mnogo čemu neuređeno, u mnogo čemu haotično, sklono mnogim promenama, nesigurno, u mnogo čemu neizvesno, ali od tržišta ne treba bežati, ono je prostor u kome proveravamo naše ideje i ne možemo se praviti da tržište ne postoji, niti ima razloga da ignorišemo tržište, ali ja sam uvek mislio i verujem i dalje da izdavaštvo jeste lep, uzbudljiv i zanimljiv posao, pre svega zbog toga što povezuje dve velike dimenzije. Jedno jeste tržište na koje proveravamo svoje ideje i na koje zastupamo vrednosti do kojih nam je posebno stalo. Ali na drugoj strani to je kultura. Ja verujem, koliko god u tome imao dovoljno sagovornika, da izdavaštvo jeste i deo kulture. I da zapravo kultura jeste ona oblast koja nam daje visoke i najviše kriterijume, koja nam daje snagu da opstanemo uprkos svim okolnostima. Tako je, mi ćemo sada ovde konkretno da malo progovorimo o ličnim iskustvima svih vas. I onim čitalačkim, ali i onim spisateljskim iskustvima. Mnogo toga smo mi sad ovde čuli, o svim tim izazovima koji se javljaju kao neka vrsta dodatne motivacije, ali i o velikim problemima. Evo, Vladimire, pitala bih tebe. Šta je tebi sad, s ove distance, kad si objavio prvu knjigu, završio si i drugu, kako se tebi čini? Da li ti je bilo teže da napišeš roman i izvedeš ili da pronađeš izdavača i da taj roman bude objavljen? Svakako ovo drugo. Dobro. Šta je svakako drugo? Mislim, u prvom slučaju kada se, dakle, mislim, prosto kad se zaokuplja nekom idejom
koju ideju želiš da pokušaš da rešiš baveći se književnošću, odnosno nekim pisanjem i tako dalje, ti negde si načisto. U slučaju objavljivanja prosto previše stvari ne zavisi od tebe. I ova činjenica, mislim, toga da li je to shvaćeno iz nekakve uredničke perspektive unapred kao tržišno isplativo, jeste ono što je prva prepreka. Druga, naravno, prepreka je ovo što nekakva spontana pozicija onoga koja je na poziciji urednika, na mesto urednika, odlučuje o tome kako to vaše delo ima nekakvu vrednost. Ali kako ti doživljavaš urednika, posao urednika? Da. Da li je to posao čoveka koji koriguje tvoj rad ili čoveka koji ti pomaže da taj rad izgleda bolje? A to svakako zavisi od toga ko je urednik. Mislim, s jedne strane, ono što je za mene neophodno jeste da prosto onaj ko, dakle, se bavi tim uređivačkim poslom, ima nekakvu dozu elementarne blagonaklonosti prema onome što čita, u smislu da on naprosto razume i komunicira šta je ono što je... Da li si nailazio na tu blagonaklonost ko čita kod izdavača? Mislim da ne. Mislim da ne. Zapravo, mislim, nailazio sam na brojne nesporazume u slučaju objavljivanja prvog rukopisa. S jedne strane sam, dakle, imao iskustvo toga da je ta, dakle, urednička pozicija bila ona koja je podrazumevala da bi ono što ja pišem trebalo da bude na ovaj ili onaj način artikulisano, što je na neki način preterana intervencija u ono što ja pišem. Ti to smatraš intervencijom, a ne smatraš učešćem u kreativnom procesu? Ne, mislim, ali, naravno, ali prosto ovaj ko uređuje, on unapred ima ona nekakva očekivanja od tog dela kojima želi da upodobi. Iako se ne poklapaju ta njegova očekivanja sa onim što ja želim da u svom radu artikulišem, to je onda problem. Dobro. Dragane, evo da recimo, da li se ti slažeš sa tom konstatacijom? S obzirom na to da je tvoje iskustvo nekako dvojako, iskustvo jednog vremena, onog socijalističkog perioda kada su se drugačije objavljivale knjige i ovo sada, kako je sad trenutno profilisan, recimo, Srpska knjižna zadruga? Koje su očekivanja urednika u Srpskoj knjižnoj zadruzi od ljudi koji dođu da objave knjige? Pa, Srpska književna zadruga je specifična institucija izdavačka. Ona je u nekim trenucima u socijalizmu imala i osobina izdavačkog preduzeća, ali se uvek držala onih svojih nekadašnjih postulata zbog kojih je osnovana. Tako da Srpska književna zadruga, ako imamo za to vremena, ima neka tri principa svog rada. Jedno je izbor, zatim pristup i poziv. I izbor je izbor dela iz starije i novije svetske i srpske književnosti i nauke. Dobro. I nauke, znači. Zatim pristup tim delima, novi, savremeni, kritički, tumačenje tih dela, i to je važno za zadrugine poslove i izdanja. I poziv. Zadruga poziva autore. I to ne znači da se ne može ponuditi rukopis. Ali pošto zadruga ne može da zameni velike institucije kao što su bile Prosveta, Nolit, Rad i Biks, ona ne može tako sada organizovana i mala i skromna da postigne ponudu i nema svoj konkurs, onda ona prihvata neke preporuke. Recimo, neki dobar pisac ili neki dobar profesor, književni kritičar nam kaže, pročitao sam ovih dana rukopis taj i taj, pa vam preporučujem da ga pogledate, da ga pročitate, da vidite šta s tim uraditi. Inače, odista je zadruga imala više epoha u kojima je radila i živjela od 19. veka do danas, pa i ja sam sam živeo u najmanje dve epohe. I upamtio sam i onu i ovu. Svaka ima neke svoje prednosti i neke svoje mane. I najbolje je to sad malo pre, čini mi se, rekao u ovoj anketi Vojko Božović, kad je rekao da objaviti knjigu ne znači samo prihvatiti je i štampati i staviti u dostupne izloge. Vrlo je malo dostupnih izloga. Sve ovo drugo predstavlja objavljivanje knjige. To znači njena dostupnost u medijima, saznanje da ona postoji, kako da ona dođe do knjižara i biblioteka, čak i biblioteka u Nišu, Valjevu, Kragujevcu i tako dalje. I to je objavljivanje knjige. Kako se s tebe čini kad porodiš sad vreme? Ajde, recimo, ti si i pisac i urednik. Ja sam pitala tu i Vladu. Šta je u ovom trenutku za tebe spornije ili problematičnije? Uloga urednika ili uloga pisca? Pa, to dvoje je povezano. Ja mislim da je u srećnim okolnostima pisac. Njemu je važno da on dobro piše i da njegov dar se ostvari na najbolji mogući način. Ništa nije ostalo neobjavljeno. Sve je štampano.
A kao što ima različitih pisaca, stilova i njihovih ukusa, tako postoje različiti urednici koji su skloni malo više ovome, malo više onome. A čemu je sklona trenutno sada, na primjer, Srpska knjižna zadruga? Ako, recimo, da li on ima neki tematski okvir koji će favorizovati pre od nečeg drugog, recimo, jedno od drugog? Nema. Dobro. Zadruga je malo više sklona naučno-istraživačkim stvarima. Pa samim tim, i kad se bavi savremenom književnošću, ona to posmatra iz takvog ugla. Recimo, zadruga u svom plavom kolu objavljuje jednu knjigu poezije, jednu knjigu proze, savremene proze tokom godine. To je prošle godine, recimo, bio Radovan Beli Marković. Dobro. Da li biste objavili možda nekog nepoznatog mlađeg pisca, recimo ko Vlada sada dođe i da... Pa mi smo u toku mojih 25 godina objavili i prve knjige nekih pisaca. Dobro. Nekih pisaca. Uglavnom su oni bili mlađi pisci. Zadruga učestvuje u jednom plemenitom konkursu Valjevske gimnazije i Srpske književne zadruge koji se tiče najmlađih pisaca, učenika srednjih škola Crne Gore, Republike Srpske i Srbije, koji je utemljen kao konkurs za najboljeg mladog pesnika povodom rođendana Desanke Maksimović. Tako se izdaje jedna mala, mlada biblioteka koja se zove Desankina biblioteka. Dobro. Tako zadruga učestvuje i u tome. Dobro, to je stvari verovatno najrizičniji posao objaviti knjige nekih nepunoletnih mladih ljudi, ali eto, i na to smo pristali. Srđane, partizanska knjiga, ako malo zvuči naslov. Kako bismo definisali sad osnovni taj uređivački koncept partizanske knjige? Prvo je važno da taj koncept postoji uopšte. Mi smo u poslednjih nekoliko meseci, kako radimo, suočili se sa desetinama rukopisa. I jasno je zašto se to dešava. Prosto stvari su se, kako Dragan kaže, promenile i mi sad imamo poziciju velikih komercijalnih izdavačkih kuća koje imaju profit kao svoj vrhunski interes. Takva izdavačka kuća jako će teško uzeti u obzir knjigu nekakvog mladog, neafirmisanog autora, jer to podrazumeva određena dodatna ulaganja u jednom medijskom prostoru koji je prilično sveden kada je književnost u pitanju. Dakle, nedostatak urednika za književnost znači nedostatak produkcije u muzičkom smislu, nedostatak onoga ko doprinosi krajnjem zvuku, onome kako ta knjiga, onome tragu koju knjiga ostavlja na kraju. Ja sam imao sreću od početka svog pisanja da radim sa Ivanom Radosavljevićem, za koga tvrdim da je najbolji mogući urednik za ono što ja radim. U kom smislu? Prvo u smislu značenjskom, dakle i u smislu namene. Ivan je čovjek koji može da proceni u startu kome se moja knjiga obraća. Koliko takvih ljudi ima i šta bi oni želeli da dobiju od te takve knjige. I može da izvede stvari koje će napraviti tu knjigu najboljom za takvu publiku. Dobro, dakle, za tebe urednik nije neko ko uslovljava? Ja ne mogu da radim bez urednika uopšte. Mislim da je to potpuno nemoguće. Mislim da je ne postoji mogućnost da čovek vidi svoj tekst, da postigne takvu vrstu distance. Mislim da ja mogu da postignem jako visok nivo distance od svog rukopisa i da budem ekstremno kritičan, radikalno kritičan prema onome što radim. Ali to nikad neće biti dovoljno. Ono što ja vidim u tekstovima drugih ljudi ne mogu da vidim do kraja u svom tekstu. To je pitanje psihologa. Vlado, da li bi ti volio da dobiješ sad u budućnosti nekog urednika koji će biti tako posvećen svom delu? Posvećen na koji način? Evo, ono što kaže Srđan. Dakle, ja verujem da prosto pozicija urednika nije nezavisna. Dakle, ono što ja smatram da je problem jeste to što svako ko se nađe na toj poziciji razume sebe kao onoga koji ima, raspolaže sa nekim objektivnim kriterijumima. I to je ono što je problem. Dakle, neko ko se nalazi na poziciji urednika se isuviše identifikuje sa tom pozicijom u tom smislu da on naprosto za sebe veruje da je onaj koji ume do kraja da razume šta je ono što je u tom delu od prevashodne vrednosti s obzirom na trenutak koje to. Ali zašto misliš da je to tako? Zašto misliš da možda on zaista nema jedan... Pa zato što ne verujem u tom smislu, mislim, u objektivnost. Aha. U tome da kao prosto postoji neko danas među nama ko bi eto imao i bolje i bio vičniji. To se ispostavlja kao da mi književni rukopis isporučujemo nekome na atest. A čak ti znači misliš da ne treba da imaš urednika? Ne, ja se slažem i saglasan sam s tim da prosto postoji konstruktivna intervencija na tekst.
ali nije svaki urednički posao to. To je ono što ja tvrdim. Mislim, prosto, mislim, s obzirom na nekako svoje iskustvo i s obzirom na ono što ja razumem da bi bila nekakva... Jer, mislim, čini mi se da živimo u nekoj vrsti prosto histerije o stručnosti koja se ispostavlja danas da ima svoju prosto nekakvu prirodnu nazovi reperkusiju na ono što bi bio urednički posao. I onda neretko nailazimo na ljude koji naprosto su za sebe olako poverovali da oni razumiju šta je objektivna knjižna vrednost. Ja u to sumnjam. Dobro, Dragane, da li je moguće postići tako jedan objektivan, aj kažemo, ukus, ako se sad ova dva ne potira, jel? Ukus je uvek nekako ličan, ali kako ti vidiš tu funkciju? Nema ni objektivnog, ni univerzalnog ukusa. Naprosto urednik se shvata na razne načine i kao nekakva vlast, neki arbitar i kao neko ko se recimo razume i ko može nešto da nekim svojim sugestijama autoru pomogne. Autoru se uvek može pomoći više ako je on dobar nego ako je loš. Dobrom autoru ima šta sugerisati, a ponekad se kaže svaka čast, ovo je savršeno i tako dalje. To je sve od slučaja do slučaja. Urednik je tehničko lice. On isto strašno sumnja u sebe i on misli, ako sam u životu više puta pogodio nego promašio, uspeo sam. To bi bila zanatska stvar. Nema mistifikaciju, to je zanatska stvar, stvar koja se uči. Ja sam radio u časopisima taj posao. Radio sam i radim na velikom međunarodnom festivalu taj posao. Radim to za prevedenu književnost. To su različite stvari, zanatske stvari. E sad, ovde, mi smo ovde sad u anketi čuli jednu rečenicu, to je kriza ukusa. Kriza ukusa koja je jedna od problema ovde, ajde da kažem, kulture generalno kod nas, ali ajde mi se sad fokusiramo na književnost. Kriza ukusa, kako bismo mi sad mogli danas, vi kao čitalac recimo, evo Vlado, ne kao pisne, kao čitalac, što bi ti rekao, šta dominira sada našom, recimo ovde, knjižnom scenom ili recimo knjižnom produkcijom? Šta je to što je dominantno? Tvoje viđenje stvari. Mislim, nezgodno mi napravim sad tu vrstu distance, ali ono što ja verujem da je na tom... Mislim, s jedne strane mi se čini da je kao to uvrežena lozinka. Dakle, kriza ukusa. Jeste. I ko je odgovoran za krizu ukusa? O tome se da polemisati i tako dalje. Onda smo svi skloni da tvrdimo da postoji neka famozna estradizacija književnosti, šta god to značilo. I onda svima nama koji preostanemo u tom podkusurivanju, u tom kulturnom smislu, ostaje jedna... Da to stoji estradizacija književnosti? Pa ne, mislim, ja prilično sumnjam. Mislim, kao naravno, postoji nešto što bi... Ali to je opet ovo što sam malo pre rekao. Naprosto ne postoji objektivna pozicija za koju bi ti mogao da saznaš apsolutnu istinu o činjenici srpske književnosti. Pa ne postoji objektivna, mislim, pozicija i ni o čemu ne možemo da saznamo sve uopšte. Nije to tek relativizacija, stvar. Mislim, prosto u pitanju, mislim, kada je književnost u igri, radi se o tome da se naprosto treba zauzeti stav i nekakva pozicija. Dobro. I to je ovo. Ono što je svojstveno za nekakav, kao ovo što se zove kulturni establishment, jeste da mi olako, dakle, razmenjujemo lozinke tipa ljudi ne čitaju, kriza, ukusa i tako dalje. Što negde po sebi ne znači ništa. Mislim, zapravo mi se, ono, ako ćemo da analiziramo tu stvar, mi se međusobno razaznajemo kao oni koji, eto, kada izričemo to, impliciramo da smo mi ti koji smo stručni i koji čitamo i koji pride, razumemo koliko drugi ne čitaju. Ja ne verujem da je to činjenica. I s druge strane, verujem da postoji, dakle, neka vrsta potrebe za književnost, šta god ona danas u datom istorijskom trenutku bila, ali i zavisi od ljudi koji su, dakle, na pozicijama, ovo što bi bilo pozicije moći, na njima je to da oni odluče kako će te potencijalne svoje konzumente, recipijente i tako dalje da tretiraju. Ako ih mi tretiramo kao nekakav neuki puk, onda mi dobijamo tu činjenicu. Mislim, naravno, to je prosto jedan kroz jedan. Kakve su naše potrebe sada, Dragane? Knjižne potrebe sada ovdje? U ovom trenutku? Još nešto da dodam uz razgovor. Nekad je književnost shvatana kao jedna liga. Književnost je imala svoju reprezentaciju u poeziji i reprezentaciju u prozi. Sad je to drugčije. Sad ima nekoliko liga. To se samo od sebe desilo i svako u svojoj ligi ima neko svoje mesto. Tako se rasula naša književna scena. Ima nekoliko književnih scena, možda i više nego što nam se čini. Zato je ona interesantna, ali zato mi nemamo iste čitaoce. Ima ih malo. Desilo se i ovo što znači da je jedan deo publike osiromašio. Osiromašila je publika koja čita knjige istorijske, koja čita knjige ćirilicom, koja čita neku klasičniju književnost.
a nešto malo novca ima publika koja čita šarene knjige. Kad se rekao nekoliko liga, je li mi se živimo u prvoj, drugoj ili trećoj ligi? Treće lige, ovdje kod sve su one nezavisne. Svaka ima svog lidera na tabeli. Svaka od tih liga u maloj Srbiji. Nema hijerarhije. Ima unutar jedne lige. Na te lige više utiču mediji nego ovaj izdavači i urednici. Srđine, o toj rasutoj književnoj sceni... To nije loše uopšte. Dobro. Ne smatram da je to uopšte loše. Uh-huh. Postoji jedan imperativ koji je nestao sa socijalizmom. Književnost se više ne smatra nečim što će da bude opšte važna stvar. I da ljudi stvarno ne čitaju. Ja sam sticajem okolnosti preko 10... Misliš da to nije floskula? Preko 10 godina se nalazim u školskom sistemu. Znači nije floskula? Znam kako izgledao školski sistem, ono malo vremena koje sam ja probao u socijalizmu i šta je to trebalo da predstavlja. Na kraju kraja vidimo kako te knjige, Dragan će bolje znati od mene, kako one tehnički izgledaju, kako su tehnički rađene onda, a kako tehnički izgledaju sad. Ali to je dovelo do činjenice da ja znam da moje knjige niko neće čistiti slučajno. I niko neće čitati pod prinudom, nego će ih čitati zato što smatra da je to nešto što će mu doneti kakvo takvo zadovoljstvo. To je jedna stvar koja je dobra. Druga stvar koja je dobra je činjenica da ovde u nekom prostoru i ligi u kojoj se ja nalazim ne postoji pritisak izdavača da ja predajem tekst koji će sutra da bude komercijalno isplativ tom izdavaču. To je jedna neverovatna stvar i dalje prisutna u istočnom bloku. Konkretno neki prevodi moje knjige koji su se pojavljivali u istočnoj Evropi su bili i prevodi knjiga priča koje su komercijalno opšte poznato totalno neisplativi. To je radost za svakog autora. Nema onog pritiska koji imaju neki ljudi u anglosaksonskim zemljama. Gde u toj knjiga... ligi koji ti pripadaš, tako ti rekao. Ja sam tu veoma zadovoljna, radostno što se tu nalazim. Bez obzira na to ko čita, mi nikad nećemo upoznati sve svoje čitaoce, a njihova je radost što nikad neće upoznati nas. Veruješ li ti u književnu slavu? Da li tako stvar... Hajde da vidimo malo ovako. Da li možemo da kažemo da u onom mitu, ja ću sad to nazvati mit u pitanju, da čovek kada piše, da čovek pisac pomalo i latentno stremi izvesnoj slavi i stremi tom nekom pijedestalu. Je li to mit ili to istina? Svi znamo takve ljude. Svako od nas je upoznao takve ljude. Takvi ljudi postoje. Dakle, postoji to kao motiv. Veruješ li u knjižnu slavu? Postoje različiti oblici. Da li ja želim tako nešto u sebi? Ne. Da li meni tako nešto potrebno? Nije. Dobro. Nikada, ni u jednom trenutku. Da li postoje ljudi koji su to ostvarili? Postoje. Da li je to moguće izvesti danas ovde s nekom, Bog zna kako, kvalitetnom literaturom? Pa to je veoma teško. Vlada? Pa mislim da je prilično pogrešno ako vam je to prevashodan motiv. Dobro. Mislim, onda svakako činjenica je da nećete ni na tom nivou bilo šta ostvariti. Ali mislim da to je nešto što ide onako po prigutku usput, ako ide, ali ako je to dakle kao nekakva tvoja prevashodna preokupacija, onda si prosto ti u problemu. Mislim, jer je ono što je moje iskustvo, dakle, boraveći na toj nekoj mlađoj književnoj sceni, jeste to da naprosto ljudi tek nešto pisnu, napišu, ali se olako identifikuju sa tom ulogom. Jer mi svi sada, dakle, ja olako sad mogu da upadem u neku ulogu pisca i da Bog zna kakve se predstavljam kao da istine razumem i crpem i da sam priključen, ne znam, jako je metafizički izvor, ali mislim da je to ono što je takođe jedna od histerija danas koja je u vezi sa tim da mi nađemo za sebe svoj nekakav prevashodan identitet. Mislim, ja u tom smislu ne verujem, dakle, mislim, jer kao šta bi značilo? To bi značilo da ja danas dok sedim i pišem, dok pišem, razmišljam o tome kako će to biti percipirano u nekakvom istorijskom trenutku i da posledično imam nekakvu... Ali to je slava, mislim. To je, ako ja razumem pitanje. Pa mislim, šta je slava? Ili je slava ovo za života, ti imaš nekakvu minimalnu recepciju ili šta već, mislim. Kako danas u tom smislu, s obzirom na neku kulturnu paradigmu od književnosti, može da ima tu nekakvu slavu, mislim. Ono što ja razumem jeste da se ljudi uglavnom identifikuju s tim nekim imaginarnim modelom koji je u vezi sa nekom prošlošću gdje su oni bavili književnost, gdje je Majkovski bio prilično uticajan i tako dalje. Danas književnost naprosto, s obzirom na lokalni kontekst, nema tu ulogu. Evo recimo, Srđan je rekao da je on potpuno zadovoljen, je li tako? Određenim brojem čitalaca, tako, za koji znaš da će biti... To je ono što bi izdavaštvo trebalo da pruži, da neko je rekao ovde u anketi, trebalo bi da pruži informaciju tom delu čitalaštva, da postoji
neka od mojih knjiga, ona izgleda tako, zove se tako, u njoj piše to što piše i oni će sad doći do te knjige. To je knjiga za njih, to je to. Ništa komplikovanije od toga. Dok to tako funkcioniše, ja sam presrećen. Dakle, dok znam da se čini jedan napor kad su moje knjige u pitanju, da one dođu do svakog onog ko bi mogao da bude zainteresovan za njih u bilo kom pogledu. Da, i nikad recimo ne bi sada prešao, ušao, ponudio rukopis recimo na nekoj velikoj izdavačkoj kući. Pa ja sam moje su knjige objavljivane svojevremeno u najvećoj izdavačkoj kući koja je bila specijalizowana za srpsku književnost u stubovima kulture. Dobro. U jednoj fazi koja je bila izvesno završna u radu te kuće. Ali ništa se nije promenilo u tom smislu. Nema nikakvih promjena. Mislim da je ovde stvar dosta jasna. Oni ko hoće da dođe do eventualno kompleksnije, komplikovanije književnosti, zna gde će je pronaći. Meni nije bio motiv, idem u stubove kulture, idem tamo ili idem ovo. Da li mislite stvarno da ljudi koji tragaju za knjigom znaju u svakom trenutku gde će je pronaći? Uz napor, moraju da ulože stvarno napor. Dragane, da li misliš? Pa neki znaju, neki ne znaju. Ima tu i slučaja, ima tu i instinkta. Svega to ima. Ali ovo što su malo pre sagovornici lepo rekli o toj slavi, to nije u prvom planu, ali to se uvek negde podrazumeva. Kod koga manje, kod koga više. Najveći su pesnici u stvari priznali i najveći pripovedači da im je stalo i do toga. Mislim da nije bio zadovoljan svojom slavom veliki pesnik Vasko Pop. Mislim da nije bio sasvim zadovoljan. Ja sam ga malo poznavao. On to nije stavljao u prvi plan. To se negde podrazumevalo i za njegovu epohu i za njegovu poeziju. On je bio svetski priznat. Ali i to negde postoji. Stevan Rajičković je nešto rekao što ste vi isto malo čas rekli. Ja ne pišem ovo za tebe i njega, već za onog što će doći posle svega. Pisac neće upoznati svog najboljeg čitaoca ili se nada da ga neće upoznati jer će se on pojaviti ko zna kad i ko zna gde. I zbog njega se piše. Iako je piscu u prvom redu stalo da se ostvari. Da se ostvari u tekstu, u umetnosti, u svome delu, pa tek onda da se realizuje i u nekoj javnosti, u nekom publicitetu ili u istorijskoj čitanju. Ja sam navela ovde u ovom uvodu emisije, jedna možda apsurd, jeste li to? Nekad je sve vreme Branko Miljković govorio da svi će pisati poeziju, dođe će tih 5 minuta za svakog, pa nekako mi se čini da je došlo i kad je proza u pitanju. Kako mi razumevamo taj paradoks? Da imamo ljude koji jako mnogo pišu, da izdavače kuće dobiju jako mnogo rukopisa. Ne znam da li ćeš sad recimo Srđan da mi potvrditi. Vlada ne može ni izdavač, ali recimo Srđan i Dragan, jako mnogo rukopisa. A s druge strane mi stalno govorimo o toj nedovoljnoj opremljenosti čitalaca da neke stvari prepoznaju. Kako objašnjavamo taj paradoks? Da želimo, svi želimo da pišemo, a da kad treba da se pročite, kažem da nema vremena ili tako. Tehnološko ubrzanje. Sad je najlakše, možeš da objaviš knjigu uz veoma skromna sredstva. U ovih 180, 170 romana koji stignu Ninovom žiriju, koliko je sam izdato, koliko je samofinansiranih stvari. Toga u socijalizmu nije bilo, nije postojala takva mogućnost uopšte da se tako nešto desi. Ja sarađujem s ljudima u Kikindi sa Tere, iz ogromne ove umetničke kolonije, pa ne može bilo ko da dođe i da napravi skulpturu od 20 metara, ali svako ima računar, svako ima telefon na kraju krajeva danas. To je dovelo do proizvoda. Partizanska knjiga ima jednu ediciju za domaću književnost, tako? Da, jednu koja je posvećena poeziji, jedna je posvećena prozi. A posvećena prozi. I sad, ta količina rukopisa koja stiže, kvalitativno, kako bi ti nju okarakterisao? Ne izgleda dobro kvalitativno. Ne izgleda dobro? Ne, uopšte ne izgleda dobro ako uzmemo ono što mi očekujemo od književnosti u obzir. Šta? Dakle, to su stvari koje često se dešava da mi smatramo da su nam moći u pogledu većeg dela tih rukopisa ograničene, da ne možemo da ih popravimo. A šta očekujete? Recimo sad kao uređivački tim, šta vi sad očekujete od ono ko vam pošalje rukopis? Znaš kako, očekuješ... Prvo očekuješ elementarnu pismenost, onda očekuješ elementarno poznavanje književnosti kao takve danas. Onda očekuješ... Šta to znači kao takve danas? Da poznajemo književnu istoriju? Nemoguće postati rukopis, to nam se dešavalo poslednjih dana, koji podseća na nešto što je nastalo pre 50-60 godina. Znaš, nemoguće je to popraviti, nema urednika koji to može da popravi. Očekuješ i na nivou komunikacije određene stvari.
što je naš novac. Niko ne može nas da natera da radimo nešto što nam se ne dopada i na tom komunikacijskom nivou. Očekuješ stvar koja je u nekom smislu autentična, koja bi mogla da bude važna, koja bi mogla da bude bitna, koja ima određenu silinu u sebi koju bismo mi mogli da kontrolišemo, urednički kanališemo i da iznesemo, da joj pomognemo na kraju. Očekujemo, u stvari očekujemo inovativni postupak, neki novi glas, neku svežu krv, je li tako? Koji će biti isplati? Kako? Pa to je implikacija, mislim. Inovativni postupak koji će biti isplativ, a o tome koliko je to isplativo, potencijalni urednik unapred razume. Ja to nisam rekao. Ja to nisam rekao, nisam govorio ni o kakvoj isplativosti i nije moguće da se kod nas pojavi rukopis koji će biti u tom pogledu isplativ. Dobro, ne postoji nikakva... Dobro, Srđan, dakle, govori konkretno o svojim... Ne postoji nikakva šansa, jer da postoji, ja ne bih pisao tako kako pišem. Dobro. Pošto je ono što ja pišem nastalo na bazi onog što sam ja čitao književnost. Dobro, Srpska knjižna zadruga ne razmišlja o toj materijalnoj isplativosti, ili tako? O kakvoj vrsti isplativosti razmišlja, recimo? Isplativosti u bukvalnom smislu reči nema. Pogotovo kad je reč o tiražima od 1000 primeraka. Tu nikakve računice nema. U 1000 primeraka nema ni razlike u ceni, niti zarade, niti honorara. To je suviše mali tiraž. Šta je, recimo, za Srpsku knjižnu zadrugu danas isplativo, kad kažemo? Šta je to? Koju možda poruku koju će poslati taj korpus rukopisa koji vi prizvedete? Isplativo je malo gruba reč, ona je trgovačka reč. I ona se za književnost i kulturu... Mislila sam na duhovnu vrstu isplativosti koje vrste? Treba izbjegavati. A duhovna delatnost do koje je nama stalo je nešto da ostvarimo nešto što je na visokom nivou. Da, dakle, objavimo neku knjigu iz književnosti ili nauke, neki dobar prevod, neko otkriće, što predstavlja neki doprinos. I mi se uvek ravnamo prema našim starim knjigama. Mi u našoj biblioteci uvek imamo onih 720 knjiga iz plavog kola koje su izlazile u ranijim decenijama. To je kao neki kriterijum, šta? Nama je stalo da one budu tu negde na tom nivou, kao što su to radili naši prethodnici. Nije ni njima bilo lako. Nije li to malo strogo? Kad kažemo, stalo nam je da izgleda kao, jeli... Nije li to malo ograničavajuće, kad to kažemo? U strogosti ima ograničavanja. Ima i nekih obaveza koje sami na sebe preuzimamo. Mi u našim uređivačkim odborima. Ali mi se sećamo... Koga, recimo, vi piste postavite kao reper pa kažete, evo, ovo nam je... Recimo, Ivo Andrić je 1924. godine objavio svoju prvu knjigu priča u plavom kolu Srpske književne zadruge. Dobro, Andrić znači, dobro. Andrić. A 50 godina docnije u razgovorima sa Ljubom Jandrićem izjavio je da je tada bilo teže ući u Srpsku književnu zadrugu nego u Carstvo nebesko. Citiram doslovce. Kako je to rekao Ivo Andrić. Dobro. I mi to uvek moramo imati na umu. Dobro. A setio sam se Sime Matavulja koji je u svojim bilješkama jednog pisca potkraj 19. veka napisao neke uspomene sa Cetinja i napisao je te zime propjeva cijelo Cetinje. Znači, svi su pisali. Ne samo danas, nego i tada. Šta je reper za, recimo, partizansku knjigu? To je teško pitanje. Zašto? Evo, Dragan je vrlo lako rekao. Teško pitanje. Pa našto, imamo 4 knjige objavljene, jel? Dve su... Da nekad govorimo o tim autoritetima, Dragan kaže imamo... Ne mogu da odgovorim tako. E, dobro. Ne mogu da ti odgovorim. Previše stvari. Za mene je nemoguće da napravim one top liste, 5 knjiga, 10 knjiga. Ja svaki dan čitam. Ovi drugi ljudi isto to rade i stvari se menjaju. Svi se ti reperi menjaju. Oni ne mogu da budu isti nikad. To nije evolutivna. Književnost je evolutivna stvar. Kako ti, recimo, shvataš tradiciju, pojam tradicije? Meni je čitanje Eliotovog eseja, Eliotovog eseja u prvoj godini fakulteta, mnogo uništilo život u tom trenutku, ali mnogo pomoglo u razumevanju književnosti kasnije. Mi nismo sami od sebe ovde. Kažem, dolazim, ono što ja radim dolazi iz književnosti, dolazi iz teksta, iz prethodno napisanih tekstova. Menja se recepcija svake moje knjige, se menja sa onim brojem tekstova koji su napisani između naredne. Tako da nema uopšte smisla ikakvog. Dobro, znači, evo, Dragane, ne moraju ljudi koji dođu, recimo, u Srpsku knjižnu zadrugu biti tako perfektni kao Andrić.
ni ne mogu ni biti, je li tako? Pa, verovatno ne mogu i ne treba da budu, ali se nečemu savršenom, nečemu dobrom, najboljem mora se težiti i kad se piše i kad se izdaje. Dobro. Tome valjda svako teži, nehotice. Jel mogu samo? Može, Vlada, izvoli. Pa čini mi se kao da se taj trenutak u kojem mi razmišljamo i generamo o tome kako je Andrić bivao odbijen u Srpskoj književnoj zadruzi i danas u ovom istorijskom trenutku pogrešno razume. Jer se ispostavlja kao da je to nekakav prevashodan ultimativan kriterijum gde Srpska književna zadruga, eto, čak i nekog Andrića. Pa to je, mislim, neretko pokazuje toga da su oni bili konzervativni. I to je ono sa čim danas... Ne, niste razumeli, on nije odbijen. Oni poteškoće, da, ali razumijem kao da je teže objaviti nego u Carstvenoj besmi i tako dalje. Ali mislim, ali onda se to prepisuje, kao onda se ispostavlja danas, da eto, kao ako neko odbija svakoga koga stigne, to implicira da on nekakav ima književni standard i vrednost. Mislim, to ne znači nužno da je to činjenica, mislim. A recimo, šta bi, ko bi možda za tebe danas u ovom trenutku bio književni autoritet? A mislim, ja imam problem pre svega sa autoritetom. Dobro, da vidimo. Ali ne, mislim, ja imam prosto svoje nekakve književne uzore, simpatije možemo i tako dalje. Možemo čuno, samo volat bi. Da, a uopšte, mislim, koncept autoritarnosti kao takav je meni problematičan i između oslo kroz svoju književnost se razračunam im sa tim modelom. Mislim, jer ako bih ja sada pisao tako da ono što ja vidim da je nekakav književni autoritet, ja li podražavam ili pišem tako da šta mi se čini... Ti bi napravio dijalog sa tim tako skvaćenim književnim autoritetom. Stvarno, mislim, ono koncept autoriteta kao takav. Dobro, dobro. I samo to. Književni autoritet, dakle, ja volim književnost, imam specifičan odnos prema njoj i tako dalje, ali da li ja imam odnos u tom smislu da sam nekakav idolopoklonik nekog autora? Ne. Ono što se meni događa neretko dok pišem jeste da kada vidim nekakvo rešenje književno i tako dalje, koje mi izgleda kao ono što bih ja eventualno volao da postignem, ja imam prosto odnos... Dobro, ali neko od uzora, recimo, evo ja sam prepoznala, recimo, Tomasa Berthalda, koji su uzori, na primjer, još. I to, mislim, ja verujem, mislim, prosto Tomas Berthald i kao njegova, kao istorijska uloga u književnosti i tako dalje, je sve ono što je protiv, mislim, koncepta autoriteta. Mislim, kao nemamo, prosto, mislim, to kada autoritativno dođeš i nekome, ali, ovo je književnost, ti si već tad u problemu. I ti kao koji si na toj poziciji i onaj koji bi eventualno producirao tu književnost. Mislim, jer to nije posticajno za ono što bi moglo da bude kvalitetno. Tiho teče Mississippi je roman koji tematizuje jedan, ajde uslovno rečeno, unutarnji svet jednog mladog čoveka koji je ti na nekim raskrsnicama životnim. Odnos sa ocem, identitetski obrazac i tako dalje. Hoće li nam otkriti malo ovaj drugi roman? I nekakav društveno-politički kontekst u kojem se taj pojedinac obreo i to kako se taj društveno-politički kontekst reflektuje zapravo nekako... Da li je novi roman nastavak te priče ili šta? Nije, ali me na neki način prosto preokupiraju još uvijek i dalje nekakve intimne te porodične, uslovno govoreći, relacije. Imam preku potrebu da se razračunam sa onim što bi bio nekakav Edipov problem, Edipov kompleks, s obzirom na neku teorijsku paradigmu Deleuze-Gaterijevsku i tako dalje. I to je ovo gde se ja naprosto oslanjam u svojoj književnosti. To je stara priča u stvari u književnosti, ili tako? Jeste, ali da, je ali mi uvijek pres, već tako važiće. Da. Evo, ko bude čitao, dakle, taj tvoj drugi roman, moći će da kaže da li je sada, kako ti sad korespondiraš sa tom možda književnom tradicijom, da li si mislio na nju ili nisi mislio na nju, to ćemo tek vidjeti. Ali koliko ima to tu nove snage i nove krvi u tom obrascu jednom identitetskom ili odnos otac-sin, majka-čerka i tako dalje. I majka-sin. Ima neki sin, ili tako? Majka-sin. Majka-sin, dobro. Srđine, evo sad ovako kaže, Vlada ne veruje u autoritete. Kako ti shvataš autoritet u književnosti? Bilo kakva umetnost nije prostor u kom su bukvalno shvaćeni autoriteti ozbiljna tema. Svaka sledeća stvar prevazilazi onu prethodnu na jedan, drugi, treći način. Kako bi rekao Eliot? Kako bi rekao Eliot? A ja nisam pametan. Govorimo o tradiciji. Da. Kad govorimo, da. Tako da, ajde da vidimo ali istorija književnosti funkcioniše na toj bazi. Da, istorija autoriteta, možemo mi pričati što hoće. Hajde vidimo sad ovako. Mi sedimo sad, vas troje, sedite tu, pisci i izdavači. Kako bi sad rekli ljudima koji žele da objave knjige, podržali biste ih ili biste ih ohrabrili ili tako? Da li bi ti sad ohrabrio svakog novog? Evo, ja bih da, jednu imao stvar. Prosto preokupacija da budeš neko ko će objaviti knjigu je jedna stvar. Ako imaš nekakav problem za koje eventualno rešenje problema književnost može da ti posluži, to je druga stvar. Kada se baviš tim problemom, nije problem da odlučiš i da je eventualno taj problem, kada ga završiš ili pokušaš da izađeš tim na kraj, objaviš u formi knjige. Ali ono što je problem jeste da ti tek nešto pišeš, a da onda eto da bi to što si napisao pretpostavio drugome i sebi kao užasno važno, onda ti objaviš i knjigu. Dakle, to su dve samo, prosto jedna demarkacija. Ajde ovako, izdavači,
jedna stara izdavačka kuća ili tradicionalno tako, ili koja ima, ima istoriju, jedna nova. Sudbina našeg izdavaštva danas, kratko samo da vidimo. Ili možda neka budućnost izdavaštva. Dragane. Idemo dalje. Dobro. Najkraće. Da. To je. Idemo dalje. Znači ima, ima nade, ili tako? Ne možemo nešto drugo da radimo. Ja ne mogu nešto drugo da radim. Eto, radim ovo. Ne mogu da radim drugu stvar. Dobro. I ajde vidimo sada kratko tri knjige. Kao tri preporuke za gledalce, ljude, dakle, koji sad... Za čitaoce. Za one koji, koji ovaj, pišu ili koji čitaju. Vlado, ćemo od tebe. Kratko. Neka knjižna preporuka. To pretpostavlja da ja kao znam nešto. Pa ajde, nešto. Pa jesi, tako. Bernhard, Althusser i Deleuze. Dobro. Dragane? Recimo Richard Adams. Dobro. Znači Brežuljak Watership. Dobro. Sad čitam Turnije ove, eseje, Slavlja. To je dobro. To. To bi bilo to. Eseje. Dobro, hvala vam svima na učešću emisije. Ja se nadam da ćemo se mi tokom nekog budućeg perioda ponovo videti sa novim knjigama, sa nekim novim izazovima i nekim različitim književnim i kulturnim povodima. Hvala. Hvala vam.